Emisija Izbor potrčaka je u toku. Miki Đuričić i Marija Kulić komentarisali su podelu budžeta Maje Kovačević. Niste ovako pričali Maji Marinković kad je rekla da više voli iskrenog neprijatelja. Da Bog da, ja umro ako sam je zakopao odeću, rekao je Ćertić. Ovde se radi o slučaju da je okolnostima gazdarica postala, dve najnebitnije su bile Dijana i drugarica Maja. Maja se ne druži ni ističe osim tim seksom, dobila je priliku da se kroz ovo istakne. Ljudi, kogod deli budžet, ima pravo da laže. Podela budžeta najmanje mi je bitna kako će neko podeliti budžet. Koga boli kako je ova budala podelila. Kako mene, jako nebitna Maja ugrožava. Mi toliko razmišljamo i pričamo kako je Maja podelila, a u kadru je nema, rekao je Miki. Danas je rekla Urošu da je govno i loš čovek, ne kapiram zašto to radi, šta je još trebalo da kaže. Ona je sasvim slučajno ovde. Najbolja drugarica joj je ispala jer je najbitnija, a ona je druga najbitnija. Ti si imala priliku da zakuvaš, ali je nisi iskoristila. Ali ne vidim zašto bih se sekiro što nisi rekla nešto, rekao je Miki. Miki je realan, Maji zameraju što mi nije dovoljno zamerila. Vaš zaštitnik je gađao Aleksandru i Kulića šoljom, rekao je Uroš. Maja je dala materijal i ponovila greške gde je Uroš nju sa punim pravom iskritikovao kako kaže na brutalan način. Ja ne volim devojke koje se udvaraju, ali ona nije zaslužila da joj rade stvari koje je radio i toliko vređa. Svi znamo koliko je on naporan i ne zna da stane. A devojke nemaju načina i ne znaju kako da se izbore sa njim. Pametniji popušta, Maja je malo spustila loptu da bi ga skinula sa grbače. On je prema meni i Miljani korektan, ribao je Kadu kada je Miljana trebala da se kupa, a nije mogla da se savije, ali to kako se ophodi prema devojkama katastrofa, rekla je Marija.